ona ima za zadatak zajedno sa vama, sa ljudima koji su u zadruzi, to su i naši zadrugari, saradnici i ovde koji su i koji nisu, koji su dali veliki doprinos, pogotovo za ovo lepo događanje danas, da se privede kraju, znači, donacija traktora. Ja se posebno zahvaljujem i lokalnom samoupravi, bez koje sigurno ne možemo, gde se kontaktira sa pomoćnikom predsednika za poljoprivredu. I posebno želim da naglasim ove koji su nam pomogli, a nisu ovde. Njima mnogo hvala.